Matejo, a gasno za nećeš. Aha! Tamo se prekrstila. Pa nije moglo Ena prkriti. Više od 20 dana. Bukvalno samo što smo ušli posle par dana, a tad ga ja na oči nisam mogla vidjeti. Kao je kao, čuo sam da šišaš, kao je ti znaš, ja rekao ne znam. Ne, ne, kao ja sam čuo, ja sam vidio na dijelu da znaš. I ja rekao ne znam i posle sam mu rekla vidjet ćemo. A tad, Mašo, nisam, znači toliko mi je bio naporan i odbojan, to sam mu baš rekla, rekao jo, ovaj, da baš ću njega da šišam. I od tada me nikad više nije pitao. I sad, bukvalno prije 2-3 dana Terzu sam šišala, dogovorili smo si, Mateo došao, kaže ajde, i meni rekao ajde. I on kasnije kao foru bacio, kao a, šiša Mateju, a mene neće. A stvarno ispalo slučajno, jer se Terza šišao, Mateo došao, naravno da me je on pitao i njega bih. Ali prošlo je, kažem ti, baš dugo i nije im uopšte ni pitao. Tako da to je to, nema šta. To je zbog njegove fore oko šišanja. Gasno, za koliko te pogodilo to? Strašno, hteo sam da ubijem Đoleta, ali ajde, neka ga još malo, još par dana da mi bude tu. Dobar je kurir. Dobro. Sad ću da ga sačuvam u životu. Mislim da je loš kurir, ali ajde. Neka te, i puriti nanu, naninu, ja te. Ok, pitanje za Aleksandru. Zbog čega ti se ne dopada Miona, rekao si da je nadmena i licemerna? Naočare? Da, izmini, molim se. Pa rekla sam, stvarno sam rekla i to je stvarno moje iskreno mišljenje. Isto kao što sam rekla i za Aneli, jednostavno ne može se da ti se dopadaju i da gotivim sve i da su mi svi cool. Jednostavno njih dve mi ne prijaju i to je to. Dobro, i to je okej, ali zbog čega? Jednostavno ta energija, njena lik, njena faca, njeno... Ja sam rekla, kako god to zvučilo grubo, jednostavno čini mi se tako nekako podla i loša osoba. To sam malo prije isto, Aneli, tvoj reći. To je osjećaj, ne mora da bude razlog. Jednostavno osjećaj moj... koje ja pratim i nikad ne pogrešim, uglavnom ne pogrešim, i to je to. Ništa sad da meni je neko uradio, a meni ništa nije uradila cura, niti dobranili ima, ja se načepila, ali ništa konkretno, jednostavno osjećaj. Mijena, je li imaš da je odgovoriš? Ma ne zanima. Pa što te ne zanima? Pa eto, vidiš. Što nećeš da komentariš? Ljudi pričaju da si nadmena, da si arogantna. Pa već sam je odgovorila baš kako treba, kad je to izjavila na pretresu, i sve sam savršeno rekla, to i mislim, iza toga stojim. A šta misliš, zašto ima tako mišljenje o tebi? Pa zato što bi imala seks sa Ša, pa sam je zbog toga odvratna zlo. Ti si već objasnila to. Dok sam bila gledala, znači to nema veze sa Ša. Aneli je jako podržavala, pratila. Da ulazim u tu temu, ali znaš što ti ljutiš? Ja sam samo izdala svoje mišljenje. Ja se ne ljutim, ja samo kažem svoje mišljenje, zašto to mislim. Nisam rekla neke teške uvrede, pa da jednostavno sam... Nisam se naljutila, pa vidim da se ona čim se uzbudila i krenula mene da vređa i ona je mene prošli put izvređala, isto, sva što je bilo. Ne sad, prošli put, pa to se isto ne zaboravlja se juče što je bilo. Ne, ne, nego ona je, kaže, pratila Aneli, prošle sezone je bile za nju, znači pratila onda i naravno i mene, sve zna, izdeklamovala je sve šta sam radila, kako sam se ponašala, čudno je moje ponašanje u odnosu sad, sve je čudno, nenormalno je što mi dečko sprema, što je tu uz mene, što ga ljubim naprasno odjedno, sve je nekako to njoj čudno, meni je to smešno, ne zanima me i to je to, eto. Okej, pitanje za Aneli. Dobila si rok do...